Dobro jutro Srbije, dobro jutro svim našim dragim gledaocima, našim radnoranjacima, kolega Mariću, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro želimo i našim gostima, prvim gostima u studiju ovoga jutra sa nama, kolege ispred Centra za društvenu stabilnost, Milan Kuzmanović i Gradimir Banković. U stvari niste kolege, niste analitičari, vi ste ispred Centra za društvenu stabilnost, a mi nismo, Mariću, analitičari, kako to da zapamtim. Svi su u Srbiji analitičari. Svi su analitičari i onda... E, ali pre nego da počnemo na te... Evo, ti si naš izveštač iz Tokija sa olimpijadom. Da. Pošto i tamo se gleda na televiziji, tako i ovde. Znači ti možeš potpuno u studiju biti kao da si u Tokiju. Tako, tražit ću legitimaciju. Pa verovatno će ti okačati. Ja. Čekamo, kažu, trenutno kiša pada u Tokiju i ne dozvoljava Kecmanoviću da izađe na teren. Hiljada sportista pristiglo u Tokiju, gde u ovom momentu se odvajaju, kaže, olimpijske igre. Neko od njih ima svoju priču, neki su odlučili da to vekovečite, to važam. Kažu da je sada, eto, mi smo pričali juče o tome koliko nema tih standardnih... Ne, cijelo jutro jure svi sportisti slikaju sa Novakom Đokovićem. To je recimo, ko se ne vrati sa selfijem Novak, jer nije bio na olimpijadi. Nije bio na olimpijadi. Znači, mi ćemo verovati da si ti bila na olimpijadi ako imaš selfie sa Đokovićem. Nemam. Možda će i biti. Možda, nikad se ne zna. Kako je doneo zlatnu medalju? Slažemo se. Onda će biti u restoran. I tamo ćemo se fotografisati. Pratimo zaista dešavanja na olimpijskim igrama i čekamo naše sportiste da izađu na teren i da vidimo šta će biti. Danas je, evo, već četvrti dan. Ali dok čekamo da kiša stane u Tokiju, kad će stati kod nas? Sad ne znamo šta će stati ovde kod nas. Mi ne znamo koja je ovo godina. Evo, Emir Kusturica kaže da je ovo 1914. ultimatum Austro-Ugarske posle Sarajevskog atentata, da je Valentin Nicko novi počorek, da ova rezolucija, odnosno novi zakon koji je nametnuo Nicko u odlasku, gde se kažnjava negiranje genocida, koga možda nije ni bilo, ja ne znam ni da da smo, to je 5 godina robije. Evo, vi govorite na sopstvenu odgovornost. Da. Ja odgovaram za svoje reči, ti nik ne pominje genocid. Vi odgovarate za moje. Ti si majka, dvoje dece, ti si deca mala. Vi ćete u ulozi glavnog i odgovorno odgovarati za moje, zaista, ali to nije kod nas. Ja odgovaram za sve, vi govorite onda slobodno, pa ću ja odgovarati. Marić je odgovar. Genocida nije bilo. Eto, Marić, prva kada, 5 godina. Čekaj da vidimo, čekaj da vidimo. Čekaj, gde piše 5 godina? Nažalost, reč je o stravičnom zločinu koji se, nažalost, desio u Srebrenici. Niko ne negira. I bez veze uopšte da pričamo u tom smislu na tu temu. Jedan čovek, 10 ljudi da je stradalo, to je strašno, a kamoli taj broj koji se pominje, s tim da i vezano za taj broj koji se spominje, to je licitiranje. Tu trebamo da budemo veoma oprezni u donošenju određenih mišljenja i odnosa, ali strašan zločin se desio, to naša država ne beže od toga, naši državni zvaničnici su to. Iako razni sudovi nisu dokazali posle bosanske tužbe za genocid protiv Srbije, nije dokaz da je Srbija na bilo koji način učestvovala u tom zločinu. Sve presude Haškog tribunala trebalo je da zločin pomere preko Drine, da optuže bilo koga u srpskom rukovodstvu. Poslednji pokušaj je propao sa presudom Stanišiću i Simatoviću, ali ni tu nisu to dokazali. Srbi optužuju da je to eventualno mogla da spreči, mada su bili jako loši odnosi između rukovodstva na Palama i Srbije. Uglavnom je snadbevanje išlo tad preko Crne Gore, švajcarskim kanalima, i nafta, i oružje, i čak i ubice. Tako je, nažalost, presude Haškog tribunala možemo da analiziramo ako gledamo brojeve. Na Srbiji su osuđeni na preko 1100 godina robije, svi ostali zajedno ni približno. Podsjetit ću vas, evo, na primer, Albanci su osuđeni na svega 13 godina. Ne znamo kako da računamo ove doživotne robije, kako to računamo, koliko godina. Mi to računamo 20 godina, međutim. Kako da računamo kad neko ko je optužen u procesu, jednostavno nema dovoljno svedoka zato što su svi svedoci ubijeni i onda se on... Dobro, to je dozvoljeno. Po tim okolnostima se slobodi. A dobro, za Srbe, dobro, to za Haradina, evo, za Tače i ubijaju se i sad svedoci, nije to ništa.
Ali vi ste ispred Centra za društvenu stabilnost. Kako da postoji društvena stabilnost? Kako da te stvari o kojima mi govorimo i ponavljamo, evo zaista toliko se ponavlja i koliko je potrebno puta ponoviti istinu da bi ona to i postala? Evo, prvo su napadali Srbije, Florijan Biber, on je profesor u Gracu, sad je Centar za Zapadni Balkan u Gracu na univerzitetu i tu su mnogi ljudi, čak i oni koji su bili špijuni na ovim područjima, koji su potpaljivali vatru, smirivali vatru, svi su, to je trus mozgova da bi se vladalo regionom. Oni smislio da u Srbiji vlada stabilokratija, da je to Vučićev režim, da je to neki oblik diktature. Onda su napadali najviše političku stabilnost u Srbiji, jer je zahvaljujući političkoj stabilnosti Srbija uspela da dobije stranih investicija kao sve zemlje u regionu zajedno. I oni na svaki način ruše tu političku stabilnost. Znači, ako Srbija napreduje, ima odlične ekonomske rezultate, snašla se u vreme korone, u vreme vakcinisanja, privredni rast, plate, sve, to ne odgovara nikom, ni u regionu, ni velikim silama. E, kažu, izvadit ćemo Srebrenicu, izvadit ćemo neki zločin, poslat ćemo mafiju, tako razmišljaju centri moći, jer njima ne treba neka stabilna zemlja. Nego zemlja koja je u problemu, koju će oni usmeravati. Taman da se nadovežemo na pitanje koleginice vezano za stabilnost, upravo je ključ stabilnosti na dobrom ste tragu uspešne ekonomije. I ako pogledamo sve sad ove nemile stvari koje komentarišemo, koje su se dešavale na teritoriji... Bogata Srbija je najstabilnija. Bogata država, bilo koja je najstabilnija. I ne može tek tako da se ona... I ne može da se uruši samo od sebe. I ako pogledamo celu situaciju koja se desila u Jugoslaviji, upravo su problemi nastali onda kada je ekonomija bila na najnižem mogućem nivou, u najgore mogućoj situaciji. Nije mogla da vraća dugove, uzimali smo nam brodove, pretnja da će uzeti ambasade. Taj SFRJ je bila po tim uslovima, iako se ljudi sećaju sa nostalgijom, našto oni koji tad nisu bili rođeni. I ne samo to, nego unutar Jugoslavije postoje formalni i neformalni centri moći koje vi možete da zavadite međusobno upravo putem tih stvari koji tim ljudima nedostaju. I zbog toga je sada Srbija zapala za oko nekim drugim neformalnim centrima moći takođe unutar same Srbije, ali mnogo bitnije van Srbije, koji prepoznaju da je Srbija bogata zemlja. I žele da uzmu deo toga. Neko to dela i unutar Srbije. Dakle, to ne može da bude baš samo uticaj od nekud. Da, i nije. Ukoliko analiziramo stvari, vi vidjet ćete da je politika Srbije trenutno upravo ta stabilnost i ekonomske investicije. Mi vidimo da je politika Srbije trenutno otvaranje novih fabrika, novih radnih mesta, autoputevi, mostovi. To je trenutno politika. A vidimo situaciju u Sarajevu, u Podgorici, u Prištini, u Zagrebu, da se konstantno otvaraju te neke teme od pre 100 godina, od pre 200 godina. Imamo konstantan povratak u prošlost i stvaranje tenzija, međunacionalnih tenzija koje upravo dovode do te nestabilnosti, a to nam svakako nije cilj. Evo, vi mlađi, ne znate, od kad su počeli ratovi, pa izbi rat u svoj, pa neće valjda u Hrvatsko, pa izbi u Hrvatsko, pa kaže neće u Bosni, to nije normalno. Ovi ratovi su dizajnili do odnosu na pakao koji će biti, pa bio, pa sve je došlo do Kosova. Jeste, i to je samo pokazatelj toga koliko za jedan sukob može vrlo brzo da se prelije, vrlo brzo da se rasplansa. Evo, sad ponovo je leksika kao 90-ih, kao da će ovdje da pukne. Svima je jasno da treba mini Schengen, da se ne sukobljavamo oko nepostojećih granica, nego da postanu nevidljive. Šta, kako Kosovo ratovamo zbog granice, boj, otvorimo sve, puteve napravimo. Šta je najveća razlika u odnosu na retoriku koju sada možete da primetite u regionu i na onu retoriku koja je postojala tokom 90-ih? Dakle, imate i danas, evo, pre nekoliko dana smo imali priliku da čujemo da su uticajni mediji u Zagrebu postavljali pitanje kako će predsjednik Republike Srbije da nazove svoje dete. Dakle, da mi neko nije rekao, ja bih pomislio da je ovo 94. recimo ili 5. To znači, ako je nazvao ime Vukan, po najstarijem sinu Stefanu Nemanji, znači želi Nemanjišku državu. Da li možete da zamislite da jedna... Pa hvala što su mi objasnili. Jedna evropska država, jedna država članica Evropske unije, određuje kako će predsjednik druge države da nazove svoje dete. Oni su navikli da određuju sve u Srbiji.
Ali, šta je najveća razlika? Najveća razlika je u tome što upravo mi na čelu naše države imamo gospodina Vučića, koji će, kada se takve stvari dogode, reći, aha, dobro, dakle, ali nije to ono što je poenta, nije to ono što je bitno. Ono što je bitno je da će ove godine Srbija prestići Hrvatsku po BDP-u. I to je zapravo bio, i uzrok nije u vreme kralja Aleksandra, ni Tita, nikada. Pa nije, kad smo imali toliko ratova na teritoriji naše države, imali smo toliko ratova gde je naš narod patio. I kad neko kaže da su se u Hrvatskoj dešavala ratna dejstva, jesu, ali opet na teritoriji gde je živao najviše srpski narod. A hajmo samo ovako da vidimo, dakle, putem koji sada idu svi koji hoće da ruše Srbiju na razne načine. Koji je njihov cilj? Jer u potpunosti, dakle, kad bi Srbija priznala sve i prihvatila se i kaže, dobro, hajde, mi da kopamo rane sekire. Kada bi izručila svoje predsjednike, kada bi izručila svoje generacije. Svakako puno kasa. Probali smo, tako je. Mi smo priznali sve što su nam tražili i prodali smo sve što su hteli. Dali smo sve, izručivali smo svoje generale. Mi smo ukinuli vojsku, mi smo u narodu koji nije imao dve generacije reforma, suspendovali vojni rok. Reforma, vojske, to se značilo razoružavanje Srbije. Tako je. Sve smo prihvatili, izručivali smo svoje generale, izručivali smo svoje predsjednike. I onda Savet bezbednosti kaže, Srbija baš nije kooperativna u ovom trenutku. Što neće da predaju Radetu Jojić i, ne znam, Petre, sada o čemu se radi? Dakle, mi dolazimo od toga da oni hoće da rasture Srbiju. Ja, otkad sam bila mala, govorilo se, to koliko sam tada znala o politici, ništa više nego sad, da, bukvalno, da, oni će uzeti Kosovo, pa će uzeti Vojvodinu, pa će uzeti Sandžak, dakle, ideja da se raspača Srbije, je li to ideja? Mnogo veći je pretnja. Mnogo je veći pritisak od strane Brisela i Vašingtona u kontekstu, naravno, Evropske unije i NATO, a nego što je pritisak koji dolazi iz bilo kog drugog centra moći. Kad pričamo o Savetu bezbednosti, tu uvek imamo neke druge članice koje će ili da stave veto ili da uspore na neki način te procese, ali ili da ih ne posluše kao 99. Problem je što mi imamo sada proces koji se vodi između Beograda, između Prištine, a posreduje Brisel. A Brisel tu nema jednostavno kapacitet ništa da uradi, zato što, kao što smo mogli da vidimo, ne postoji način putem koga Brisel može da privoli bilo koga u Prištini da ispuni ono što su potpisali. Pa može Vašington, očigledno da jedino Vašington može. E sad, bivši Trumpov savjetnik za nacionalnu bezbednost, John Bolton, mi se njega sećamo i kao ambasadora američkog u Ujedinjenim nacijama, čovjek jedini koji je bio i protiv NATO bombe i bio je protiv priznanja nezavisnosti Kosova, kad je cijela Amerika, čak i republikanska administracija George'a Busha mlađeg, priznava Kosovo, on je bio protiv toga i on je zapravo kreator bio kao savjetnik za nacionalnu bezbednost nekog kompromisnog rešenja gde bi i Srbija nešto dobio. Ono što predsjednik Vučić govori, ne može jedna strana sve da izgubi, druga da dobije, i dok će biti kažnjavanje Srbije, mora Srbija nešto da dobije. Bolton je bio kreator podele Kosova. Niko ovde nije ni znao šta je to zapravo. Radilo se o tome da bi Srbija bila zaokružena država, dobila bi drugu stranu kopalnika. Ne može do vrha jedna država, a druga padina da bude druga država kao što se desilo od Srbije. Da Srbija dobije dobar deo Trepče, da se otvore okna sa srpske strane, da Srbija koja još uvek plaća dugove za gazivode, to je bio sistem IBAR, Lepenac, da dve trećine bi praktično dobila Srbija. Znači, nešto logično. Međutim, taj sporazum je, zahvaljujući pre svega Nemcima i porazu Trumpa, propao. E sad, Bolton govori o tome šta bi bilo rešenje. Pa Bolton je jedan od retkih političara koji dolazi iz te američke administracije koji je shvatio delimično stvari na Balkanu, s obzirom da su određeni centri moći uglavnom zauzimali stav da jedna strana dobije sve, a da druga strana bukvalno sve izgubi. Evo, Bolton kaže, jedino na takav način može da se krene napred i politički i ekonomski. Upravo tako. Ne može jedna zemlja bude stalno kažnjavan, evo, mi smo na stubu srama od 90. godina. Neprestano. Neprestano smo krivi za sve stvari koje se dešavaju u regionu. Jako svako normalno zna da nijedan narod nije bezgrešan, nijedno rukovodstvo. Vidimo
šta se dešava, svi vode tu istu politiku i praktično oni u tom antisrpstvu pronalaze svoj identitet. Hoće li ga naći? Pa vidimo da sada da je to jednostavno politika na kojoj ne može dugo da se opstane i to je nešto što smo mogli da primetimo. Da od mržnje se ne živi. Od mržnje se ne živi, a realnost pokazuje drugačije činjenice u odnosu na ono šta je zvaničan narativ. Evo sad ima ova kampanja Vi ste svet, gde se pominje Vod Bogdanić, novinar koji je osvojio silne nagrade, koje je otvarao zaista škakljiva pitanja, pre svega u Sjedinjenim Američkim Državama, ali vezano i za Kinu. On je dobio 3 Pulitzerova nagrade. Tako je. Ja sam snimio razgovor s njim za Goli život. To je najnegledanija emisija koju sam ikad napravio. Računajući i Ćirilicu, Jutarnji program i Goli život. Dobro, on je govorio na engleskom. On je delovao kao marsovac za građane Srbije. Iako je ispričao jednu topu priču, njegova porodica je bila vlasnik hotela Palace u Beogradu, još deda mu se iselio, bio stalno teniser. Divna jedna priča i priča je iskreno da njemu nisu dali kao Srbinu. Da objavi da piše u New York Timesu, Financial Timesu ili na CBS-u bila emisija 60 Minutes, to je najčuvenija emisija talk show, ništa mu nisu dali o Srbiji. Tako i te Pulitzerove nagrade, to je pisao o farmakomafiji, o kineskoj robi u Americi, o prevarama na železnici, to je dobio 3 Pulitzerove nagrade. Pupin je dobio za memoare. A pogledajte, on se uhvatio u koštac, dakle, sa 3 velike industrije. Uhvatio se u koštac sa industrijom uvoza iz Kine. Uhvatio se u koštac sa industrijom farmaceutskom i sa železničkom industrijom. I sve mu je to bilo dozvoljeno da piše. I to ne da piše, nego ne istražuje. Tako je. A kada je uzeo da piše o Srbima i kada je hteo da objavi tekst o Srbima, onda on sam kaže, iz State Departmenta je dakle stiglo rešenje, odnosno Gideon Grajf, daj Bože da ne završi za rešetaka po trenutnoj situaciji. Čekaj, da može Gideon Grajf kao predsjednik ove komisije koja je utvrdila da nije bio genocid da dobije 5 godina robije, iako je najveći stručnjak za holokaust, za Auschwitz. Samo zato što se bavi i Srbima. Teško, teško, ako pogledate... Čekaj, njemu će, pošto postoji zabrana negiranja holokausta, možda će to biti... To je vest koja jednostavno neće proći u medijski prostor mainstreama i vi jednostavno... Neko bi rekao da ovi nisu normalni. Da, samo će otpisati. Dakle, bilo ko ne odgovara zvaničnim neoliberalnim linijama, vidimo da se to dešava i samim Sjedinjenim Američkim Državama, gde jednostavno vi ne možete da dođete do informacija. Evo, ne znam da li sam pominjao, konkretno, recimo, Lloyd Austin je ministar odbrane Sjedinjenih Američkih Država, je pokušao da stupi u kontakt sa jednim čovekom u Centralnoj vojnoj komisiji koja sedi u Pekingu. I nije mogao da dođe u kontakt sa njim, zato što su mu Kinezi rekli ne možeš da pričaš sa čovekom iz Centralne vojne komisije, možeš da pričaš samo sa našim ministrom odbrane. Dakle, ne možeš da pričaš sa partijskim predstavnikom, možeš samo sa ministrom. Dakle, 4 puta su Kinezi spustili slušalicu ministru odbrane Sjedinjenih Američkih Država. Da li ste to negde pročitali? Ali ko je pozvao i rekao da ovakav zakon može da bude prihvaćen? I da treba da bude napisano. To je deo pritiska na Srbiju. To je deo pritisaka, definitivno. Vidimo u Crnoj Gori šta se dešavalo vezano za rezoluciju o Srebrenici, pa onda imamo pritisak koji dolazi iz Sarajeva, pa uporedu imamo ponašanje Kurtija, onako videli ste svi kako imamo ponašanje u Briselu, to mu neko dozvolio. Tako da to onako, kada analiziramo stvari, vidim da je to definitivno deo pritisaka, spoljnih pritisaka na Srbiju. Uz to imamo ove unutrašnje pritiske vezano koje dolaze od strane opozicije, pa imamo slučajno ovakve izjave ovih kriminalaca koji sede u pritvoru trenutno. Prema tome vidimo jednu onako ozbiljnu kampanju. Kao da oni nisu u zatvoru optuženi za najsvirepija ubista koje pamtimo u istoriji, oni se ponašaju kao državni tužioci koji su došli na vlast. Čekaj, oni sude Vučiću, oni sude Vulinu. Jeste, vidimo deo opozicije i deo medija koji podržavaju. Oni su njima glavna nada. Tako je. Čak i relativizuje zapravo značaj svega ovoga, dovodeći ovo u kontekst toga da se koristi za političko pokušavanje. Nije, kaže da su oni političke žrtve, da progon disidenti u Srbiji. Da, definitivno. Dokle god postoje prostor i dokle god postoje medije koji će to da politizuju i da od toga prave dnevno političku temu,
tog momenta smo mi kao društvo u problemu. Ali da li vam se čini da, evo, i možda je to između ostalog i vaš posao i time se bavite i to istražujete u Centru za društvenu stabilnost, koliko je danas politika ušla apsolutno u sve pore našeg života, naše svakodnevice, ne samo onih ljudi koji se time bave, nego apsolutno svakog građanina i svakog čoveka, i upravo da li je to opozicija, da li su to uticaji nekog regiona, mnogih jačih, većih sila. Evo imala sam, ja sam se zaista onako iznenadila, juče sam, sinoć sam pročitala zapravo vest da na jednu tragediju koja se dogodila, da gde je jedno dete izgubilo život na Karaburmi zbog saobraćajne nesreće koja se dogodila, otac tog deteta radi u hitnoj pomoći. Hitna pomoć je došla da bi pružila podršku svom kolegi, prijatelji, pustili su sirene. Odmah su natpisi bili kako je neko iz Ministarstva zdravlja rekao kako će radnici hitne pomoći biti kaženi za to što su uradili, gde su oni izašli i rekli nemojte politizujete najintimnije, najosjetljivije stvari. Kako dolazimo do toga da se politizuje apsolutno sve? Dakle, da nema granica, da nema veze da li je, da li je dete dete, a ili je to dete predsjednikov sin. I kada govorimo o tome kako se on zove i koje su uvrede, mi vidimo danas da to je najnormalnija stvar na svetu i šta god nam se dogodi, ako se meni ne dopada ova čaša, ja ću da kažem ovo sigurno ima veze sa nekom političkom strankom. Kako to? Kako to da izgledišemo? Sve je politika. Sve je politika. Pa nažalost sve je postalo politika. Mi onako težimo upravo tim nekim zapadnim vrednostima gde će politika, tamo ljudi ni ne znaju koji je predsednik države ili koji je ministar. Nažalost, mi smo ovde u Srbiji u proteklih, eto, 30 godina od uvođenja višestranačja nekako, politika je tema u svakoj porodici. U porodici se ljudi dele. Jedan je 90-ih bio za SPS, drugi je bio za opoziciju, odnosno za Vuka Draškovića svojevremeno. To se kasnije prelilo i 2000-ih. Evo imamo i danas tu situaciju da se svaka tema politizuje, nažalost. Nekako smatram da ćemo kao društvo napredovati kada dostignemo taj nivo da nam to ne budu teme svakodnevnice. Nažalost, kad će se to dogoditi? Šta je potrebno da se to dogodi? Da prosto ljudi odmore od politike i da mi osjetimo da bolje živimo i da osjetimo da imamo puteve i da idemo, putujemo po Srbiji, uživamo, ne razmišljamo o tome šta je koji ministar izjavio. Imate situaciju da se otvori najsavremeniji autoput, ali uvek neko iz opozicije nađe neku zamerku za to. Jednostavno, imaju rešenje, oni nude, pošto ne mogu na izbore, nemaju poverenje. Nema ideja, nema politički ideja. Ovaj narod ne poštuje ih. Ima rešenje protiv Vučića. Evo, kaže akademik Teodorović, treba nam, kaže, jedno 100.000 ljudi na ulicama da srušimo vlast za 2-3 dana. Pa ne za jedino da uvezu tih 100.000 ljudi. Čega, gdje da nađu oni 100 ljudi? Pa uvešće ih od nekog. Opet. U Srbiji ih očigledno nema. Čekaj, svi koji dođu u Beograd, oni slave Beograd, uživaju u Beogradu, neće da ruše vlast. Da. Pa čekaj, gdje će oni da nađu 100.000 ljudi? Oni ne mogu ni da glasaju, ni da izađu na ulicu. Pa videli smo već koji je to scenario, imamo priliku da... Probali su vreme korone, nadali se u tu koronu kao ozebu od sunca. Tako, dakle, to je scenario da se politizuje određeni problem. Korona izneverila. To je... Politizuje se određeni problem, ljudi se po svaku cenu mobilišu, bez obzira na pitanje, i vidimo da je to naša situacija i sa ovom borbom sa kriminalom. Sad oni šta god se desi. Evo, sve ovo politika, zato im kažem, pravda za malog Stefana, ozdravačena država i mali Gavrilo, mi sada govorimo... To je jednostavno dostatak političkih programa. Evo, kaže, kad država stane odbranu banaka, vrate nam našu vodu. Pa evo, oni su lansirali tezu da im je vlast oduzela i vazduh i vodu, i da ne možda dišemo i da će da nas ostavi vlast žednima. I lansirali su teze da Srbija zagađuje okolinu, da ne vodi računa. Iako je predsjednik pre neki dan pokazao kakva je bila situacija i u Smederevu, i u Boru, i u mnogim, i u Beogradu ranije. Tako da pokazuje samo da ti ljudi nemaju ideju, nemaju strategiju, plan, ni program. Ali da li ti ljudi rade protiv svog naroda, jer kao građanin imam pravo da budem nezadovoljna onim što vlast radi i shodno tome ja imam pravo da kažem šta želim da neko ko radi za mene
to uradi. Ali to se zloupotrebi, to se iskoristi politički i to potpuno se izgubi poenta, izgubi se suština i ono što je narod zapravo hteo. Tako je, svaki... naravno da imate pravo, imate i obavezu zapravo da posmatrate naravno ono što se dešava u politici, da reagujete na to kada je nešto loše. Ali oni ne razumeju. Ali neko će da iskoristi iz... to moje. Ali naravno da se neko pojavi kada pokušava da mobiliše ljude upravo na osnovu nekih dnevno-političkih problema, a bez ikakvog konkretnog rešenja. I vi ako pogledate, zaista ljudi u opoziciji koji se hvataju i opozicionoj mediji koji se hvataju za te navodne skandale, oni ne pričaju ni u jednoj mogućoj varijanti o nekim rešenjima. Oni samo pokušavaju da politizuju upravo te dnevno političke probleme. Bilo šta da se dešava, ali... I tu završava svaka priča. Samo se pravi spektakl. Ta nada da će demonstracije uspeti. Kad su uspele demonstracije? Prvo možeš da pobediš na izborima pa da braniš tu izbornu pobedu. Tako. To je bilo i 96. na lokalnim izborima i u vreme 5. oktobra. To je odbrana pobede na izborima, nije odbrana poraza. Nijete, a oni ne bi učestvovali na izborima, ali bi nešto na ulici. Ste... Ili da ih neko jednostavno postavi na čelo. Ste... A možda i može to, evo videli smo Incu kako donosi zakone, kako da neko donese neki zakon. Što mi ne donesemo neki zakon ovde, ovaj naš mali krizni štab? Pa možemo. Ćemo smislimo nešto. Isto, to je legitimno, pa što mi je legitimno? To uradili. Pa što? Isto je legitimno. Isto je kao i ovaj zakon. Vidite, kada ste politički diskreditovani u potpunosti, kada svoju stranku dajete u steče, kao što je primjer Demokratske stranke, vama ne ostaje ništa drugo nego da upravo preko tih raznih nekih udruženja i grupa građana, tih neformalnih grupa, organizujete neko političko delovanje i plasirate određene teme. Oni računaju bolje tako neki nepoznati ljudi, jer su uglavnom lideri opozicijne strane kompromitovani. Tako je. I oni su svesni da nemaju šanse i onda nek bude šta bilo, kao eto, ništa, branimo vodu, branimo pa dobro, vazbu. I treba da branimo vodu, i treba da branimo vazbu. A kako je to vezima s njima? Da. Dobro, ništa, moramo smisliti neki novi zakon. Hvala vam, Meroč. Daj, ja volim te stare veste od 1000 godina. Šta ste našli sad? Pa evo, video sam ti preko ruke, otkriveno je da su Slovenac i Srbi zaustavili Turke da ne pokore Evropu. Evo, nova istorijska saznanja u nacionalnom arhivu u Beču. Ivan Kacnijer i despot Pavle Bakić, koji je bio u Slavoniji, imao je dvor pored Aranđelovca, današnje na Bukulji. Otkrivena je jedna crkva, otkriveni su njegovi dvorovi. Ovde su dolazili ljudi sa tim dokumentima, on je jedan od poslednjih naših despota i oni su odbranili Evropu od Turaka. Mada Poljaci kažu da je to njihov kraj, Jan Sovjetski. Sva šta ćemo saznati. Neka, Niko pala da nam nije rekao, eto, mi smo se žrtvali za Evropu. Evo ga, odlično, dali ste ideju, novi zakon je, ko ne kaže Srbima hvala, zatvor. Ajde nađemo neki, kog će da donese taj zakon. Donesite zakon, a mi se vidimo uskoro ponovo. Mi samo tražimo da nam kažu hvala, ništa više. I po neko izvini. Smislit ćemo već. Za sad jedan čovjek. Smislit ćemo već. Češki predsjednik Zeman. Da. Nastavljamo dalje, nismo još smislili.